Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli na još jedno nedeljno poslepodnevno druženje uz vikendicu. Kao što ste već i navikli, mislim da negde ništa manje ni ne očekujete od nas i ove nedelje imat ćemo zanimljive goste. Najavit ćemo jedan prvi zapravo festival stand-up komedije koji se narednog vikenda održava u našem gradu. Takođe, pobednici veliki od prošlog vikenda, crkveni hor prepodobni Rafailo Banatski, doći će ovde i ispričat će nam utiske kako je to kada poneseš, ajde da kažemo, Oskara sa jednog međunarodnog, zaista velikog festivala. Takođe, naša ekipa bila je i na zanimljivim događajima u gradu i okolini. Ovde će nam se pridružiti i jedan veoma talentovani mladi umetnik. Ja mislim da sam vam onako dosta za početak rekla da vas zaintrigiram da ostanete uz nas i gledamo sada kratak pregled onoga što sledi. Da se tradicija najboljih i najtrofejnijih horova u Zrenjaninu nastavlja, dokazao nam je i ovaj put, crkveni hor, prepodobni Rafailo Banatski, koji se iz Negotina sa 52. Mukranjčevih dana vratio sa osvojenim prvim mestom, možemo slobodno reći Oskarom u ovom smislu, koji možete vidjeti i sada ovde na našem stolu i na moje veliko zadovoljstvo, moji gosti, sada u vikendici su Senka Milisavljević, dirigent hora. Senka, dobrodošla i sve čestitke. Hvala. I đakon Predrag Nenin, takođe sve čestitke. Hvala. Nas ste silno obradovali, ja mogu tek da zamislim kako ste se vi osjećali kao pobednici na ovom ipak međunarodnom festivalu. Tako je. Pa, osjećaj ne može da se opiše i prepriča nikada, to treba doživeti, ali stvarno smo bili, kao prvo, mnogo smo radili, pripremili smo se mnogo za to i sav taj trud je Bog svakako nagradio. Kada smo čuli konkurenciju, nismo baš bili toliko optimisti, ali dali smo sve od sebe. Znate, ta komunikacija i ta energija između dirigenta i hora u toku pevanja i saradnja je najbitnija i to smo naravno uspeli i eto, rezultat se svakako pokazao. Senka, hoćeš nam ti reći nešto o samim Mukranjčevim danima, da eto, čisto naši gledalci shvate koliko je to zapravo veliki značajan festival? Da, Mukranjčevi dani, oni su festival, najveći, najznačajniji festival u Srbiji i regionu umetničke muzike i odvija se već 52. put sa dugačkom tradicijom. Ima za cilj da se neguje, da se sačuva sve ono što je Mukranjac ostavio iza sebe i festival daje prostor najboljim horskim sastavima, ansamblima, solistima, kamernim sastavima i velikim orkestrima da dođu i da nastupaju. I time se neguje i čuva celokupno Mukranjčevo stvaralaštvo, jer je uvek negde protkan Mukranjac ili u samim propozicijama stoji da je obavezno izvođenje Mukranjčevih dela. Evo, hoćeš nam reći koje ste vi to dela izveli? Pa, mi, pošto smo učestvovali, nas je programska komisija predložila od strane profesorke Tamare Adamo-Petijević da nastupamo u samom natpevavanju, to jest u takmičenju horova, gde je bilo striktno onako napisano koje su propozicije za to takmičenje, a to je bilo da se peva jedna kompozicija, minimalno jedna od Mukranjca, i da ostale budu kontrastne što se tiče i samog stila i da budu raznovrsne po epohama i da zastupaju se pravce umetničke, da budu domaći kompozitori, da budu strani kompozitori. Tako da smo mi za ovaj put od Mukranjca izveli samo jednu i to smo izveli Njest Ćat iz Opela.
S tim smo počeli program i onda se na kraju smo nastavili program što nam leže, što i pevamo u crkvi duhovnu muziku. Nastavili smo sa modernim našim srpskim domaćim kompozitorom Stevanom Hristićem. Isto smo pevali odlomak iz Opela, Žiteljsko je more. Zatim jednog Rusa, Viktora Kalinikova, kojeg sa oduševljenjem pevamo uvek njegovo svenačno vdenije, Nini otpušajuši stav. Onda smo prešli malo na romantizam, ruski, Čajkovskog, pevali smo svetovnu jednu kompoziciju, njegovu legendu, ali o tekstu o Hristu. I onda smo posle imali dve kontrastne, 20. vek, Slovenci, jednog Damljana Močnika, Hristos Asnatus i golemu Čačkalicu od naše domaće kompozitorke Dragane Veličković. Divno. Nismo rekli ukupno pet horova, ali tako, takmičilo se? Da, pet horova. Vi ste zapravo horova. Dobili poziv da Da, mi smo dobili na poziv na Mokranjčevim danima, ne mogu da učestvuju horovi, tako prijavimo sa apliciramo pa dođemo, nego postoji umetnička komisija i programska komisija koja je sačinjena od eminentnih muzičara, muzikologa, dirigenata, kompozitora, koji se sastaju i biraju najboljih par horova. Sad za ovu godinu je bilo to pet najboljih horova iz zemlje i iz inostranstva, jer smo pozvani mi, pozvan je hor ministarstva odbrane vojske iz Beograda, pozvan je hor iz Bugarske, izuzetan mlad ansambl koji peva modernu muziku i perfektno navežban, onda je dobio poziv hor iz Sarajeva, hor Lola i gradski hor Abrašević iz Valjeva. To su svi, znači, mi... Dakle, samim tim pokazuje kakav je kvalitet vaše hora, čim ste naravno dobili poziv da učestvujete pa na ovom festivalu. Peđa, ova statua po treći put, ili tako, donešena je u Zrenjanin? Ova, konkretno ova po prvi put, smo mi dobili, ne znam na što. Ja govorim o što se horova tiče, koji su ranije osvajali. Tiče, to treća da, jeste. Znači, jer ovaj grad je bogat po horovima i opšte poznat. Ja imam poznat, taj podatak i proveren je. I opšte poznat po horovima, jeste, i to su i Josip Marinković i Koča Kolarov. Nažalost, ta tradicija je bila jedno vreme ugašena, a mi eto baš smo, mi koji smo pevali po tim horovima, smo se, hvala Bogu, i sam Bog nas je okupio u crkvi i tako smo počeli sa muškim horom i evo vidite šta se do danas iznedrilo iz svega toga, da možemo da budemo ne samo učesnici u bogosluženjima, nego da budemo takav hor da može da stane rame uz rame s nekim ko je poluprofesionalan, čak i profesionalan hor i da osvoji i da vrati na kraju krajeva u grad ovakvu jednu. Upravo to, na šta vas sad dalje, uslovno rečeno da kažem, obavezuje ova statua? Pa svakako da nas obavezuje da dalje radimo. Ona jeste podstrek svakako za rad, za nekakva dalje takmičenja koja su već, eto, već smo dobili pozive za regionalno takmičenje u Rumi. Ići ćemo na Dane duhovne muzike u Pančevo u novembru mesecu, ali svakako sve te prve nagrade su, da kažem, možda gramatički neispravno, ali volim da kažem, najprvije su u crkvi. Znači, mi smo posle ovoga nastupa se Bogu zahvalili liturgijom sutradan u Sabornoj crkvi u Negotinu, jer sigurno da je uvek i prisutnost njegova veoma važna, jer kad god mi klonemo, ako se prepustimo njemu, tu je on uvek da pomogne. I on, i sveti naš Rafailo Banatski, zaštitnik naš i našeg celog grada, koji nas uvek prati i kome se uvek obraćamo i molimo da nam bude saputnik, i kada tako čovjek razmišlja, kada se svojom slobodnom voljom Bogu prepušta, onda nema šta da se boji ili da razmišlja. To sam i Senki isto bio rekao pred sam nastup, mi smo svoje što je trebalo uradili. Sav trud smo uložili, a sad koliko nam Bog da, to je ono što ćemo dobiti, eto vidite šta smo dobili. Pa izuzetno smo ponosni, imamo još sa nečim jako važnim da se pohvalimo, a to je da na samom otvaranju, na svečanom otvaranju Mokranjčevih dana, koje se tradicionalno odvija ispred Mokranjčeve kuće, u dvorištu Mokranjčeve kuće, tu se okupi svi horovi, znači bilo je pet horova iz nadpevavanja i jedna, tri, četiri hora iz Negotina, pa onako budete jedan velike sastave od preko 300-400 pevača.
Naši horisti, naši članovi hora su nastupali kao solisti i to je bio naš đakom Predrag Nenin koji je pevao solo ispred celog tog hora pod dirigentskom palicom maestra Tamare Adamo-Petijević i naš solo tenor Miomir Vuletaš koji se našao ovako u jednoj ozbiljnoj i opasnoj ulozi gde je bio kao tenor narator koji je pripovedao i pričao da je početak same šeste rukoveti i otvorio u stvari svečano temu Kranjčeve dane. Divno. Hvala vam puno danas što ste bili moji gosti. Mi kao Medijska kuća svakako i dalje ćemo nastaviti da pratimo vaš rad, odnosno vaše uspehe i negde ne sumnjamo da ćete nas uskoro opet obradovati sa ovakvim ili sličnim statuama ovde kod nas na stolu. Prijetno vam. Hvala vam, prijetno. Pre dve nedelje ovde u studiju najavili smo dečiju izložbu pasa svih rasa, ona se i desila prošle nedelje i kako je tamo bilo, saznaćemo sad. Pas. Kažu da je to najbolji čovekov prijatelj. Od onih najmanjih do onih najvećih. Sve jedno je. Bitno je da je ljubav bezuslovna. Kažu da je važno da decu od malih nogu naučite da vole životinje. A kada ih to naučite, znajte da ste korak bliži sigurnosti da će izrasti u odgovorne i brižne ljude. Koliko mališani vole svoje dlakave ljubimce, moglo se vidjeti u parku nadomak motela Šumica, gde je održana izložba pasa svih rasa. Ti si donela jednu malu mini kucu, reći ćeš mi koja rasa, kako se zove i koliko je stara? Ovo je rasa Šicu i to je Leo i star je 3 meseca. Šta je karakteristično za tu rasu? Jel rastu još mnogo? Koliki će biti? Pa rastu do 25 centimetara, a iako vole da se friziraju, samo ne vole da se kupaju. Vole da se friziraju. A reci mi, jel možda imaš još kućnih ljubimaca kad si njega dobila? Pa njega smo dobili jedno pre mesec dana i imamo još 2 kuce. Koju si kucu doveo i da li misliš da ćeš možda pobediti? Da, ja za večera sam dovela. A kako ti se zove kuca? Cule. Koliko ima godina? 8 meseci. 8 meseci, on je mlad. Reci mi, jel voliš i nešto da kuca ili imaš možda još nekog kućnog ljubimca? Da, imam 9 kućića i 3 velika. Reci mi koja rasa u pitanju, kako se zove, koliko je star? Moj pas je rase Kane Korsu, zove se Bleki i on ima 2,5 meseca. Jel imaš možda još kućnih ljubimaca? Pa imam još takvih, samo starijih. Oni izgledaju jako opasno zato što oni se mnogo mogu da siraju sa decom. Jako su vjerni svojoj porodici. Ja, na primjer, moje pse smatram da je članovima porodice. Ti si došla ovde, danas učestvuješ u izložbi, dovela si svoju kucu Lunu, Husky je u pitanju ako se ne varam, reci ćeš mi nešto više možda o toj rasi, koliko je ona stara, koliko je ti imaš? Pa imam je nekih 1,5 godina, ima 2 godine. Je li vezana za porodicu, za ukućane ili? Da, jeste. A je li imaš možda još kućih ljubimaca ili ti ona jedina? Imam još jednog psa, mačku i hrčka. Klinci su svoje ljubimce izvodili pred stručni žiri, koji je ocenjivao ne samo kuce, već njihovu povezanost sa vlasnicima. Mogli smo vidjeti mnoštvo rasa, od malih pikinezera pa do odraslih primjeraka Kane Korso. I svi su bili pobednici. Kinološko društvo Zrenjanin se trudi da obezbedi svojim najmlađim sugrađanima nagrade za svakog učesnika. E sad, ovo nije klasična manifestacija izložba pasa svih rasa. Mi smo tu ubacili i mešance i pse koje nemaju rodovnike. Znači, bitno je samo da su ljubimci svojih drugara, tako da nema kriterijuma, prijave su bile potpuno besplatne, bitna je samo dobra volja i druženje. Koliko je važno da mališani odrastaju uz kućne ljubimce? Da li su to kuce, mace ili neke pak druge životinje? Pa, Kinološko društvo Zrenjanin je mišljeno da je to jako bitno u odrastanju dece, tako se i trudimo da približimo deci što je više moguće i koliko su naše mogućnosti, koliko dozvoljavaju da mi to uradimo, da napravimo i njima neku manifestaciju koja je više karaktera kako bi im približili neku ljubav prema životinjama i psima, nego da bude takmičarskog karaktera. Zato se i potrudimo da svi dobiju neke nagrade. 30 mališana je po sunčanom nedeljnom popodnevu izvojilo svoje ljubimce.
Svi su se sjajno zabavili, upoznali nove drugare i njihove ljubimce. Čak su se i kuce odlično razumele, te su mirno pozirale i slušale svoje male vlasnike. Odrastanje uz kućne ljubimce potpomaže psihološki razvoj ličnosti deteta. Te tako, ako to još uvijek niste učinili, poklonite svojim mališanima kucu, macu ili pak neku drugu životinju. Sljedećeg vikenda, tačnije u petak i u subotu 6. i 7. oktobra, dosta dobre zabave, smeha, komedije, jel tako, u gradu Zrenjaninu, tačnije u bioskopu Cinema, i to sve zahvaljujući prvom stand-up festivalu pod nazivom Get Up Stand-up. Sve vam govori sam naziv festivala, vreme da ustanete, izađete iz svojih domova i uradite za sebe nešto korisno i malo se nasmejete. A šta ćemo to sve imati prilike tog vikenda da čujemo, kojim forama da se nasmejemo, koji ljudi će nas zabaviti? Reći će nam Srđan Sljepčević, moj kolega. Zdravo Srđane, dobrodošao. Da ne mogu da ti kažem, bolje te našao, jer sam ovdje mahom provodim dosta vremena. Da, ali sada su ipak u nekoj drugoj ulozi, sada si u ulozi stand-up komičar. Da, to je ta neka druga strana. Pa da, eto, desilo se, to je neka želja koja traje već godinama, i od kad sam krenuo da se bavim stand-up komedijom, da se napravi u našem gradu tako neki festival. Sa naravno nekim tim zvučnim imenima i da stvarno ljudi shvate, malo da se edukuju, još najveći problem što u Srbiji ljudi dalje moraju da se edukuju iznova i iznova šta je stand-up komedija, da nemaju tu naviku, ljudi kod nas generalno nemaju naviku da odu ni u pozorište, ne na stand-up komediju. A da li se tu negdje slika malo promenila sada, to već si ti pa, vremenom, par godina u tome? Da, polako ljudi shvate, ali ja mislim da je to dalje mizeran procenat, odnosno kako bi to trebalo funkcioniše. A zašto misliš, šta misliš da je problem? Da li možda ne shvataju taj smisao humora? Ne, nedostupnost. Ili? Nedostupnost zato što mislim da medijski, generalno svi stand-up komičari, čast izuzetcima, ali mislim da imaju premalo prostora. Medijski, jedno je to okej, kad se negdje ugovori neki nastup, da li to neki klub, neki prostor, to nešto isplakatira kao super. Ali generalno u medijima bi morali stvarno da budu ovi komičari dosta više zastupljeni, jer je to dosta dobro, veći talent od nekih drugih stvari. Da, ovo je apel za neke druge medije, u našoj kući to nije slučaj. Da, dobro, da, ne kažem, čast izuzetcima, uvijek se pojavi neko, naravno, gde može nešto da se kaže, da se pokaže, da se ispriča, ali generalno je to i dalje negde na nekoj margini. Ja moram da kažem, gledatelju, sam imala prilike da prisustvujem jednom vašem stand-up događaju gde si ti između ostalog nastupao i da je zaista vredi da posetite takav jedan događaj. Lepo ćete da se isplačete u onom pozitivnom smislu. Da, to je. I tako sam te to i pitala, to me uvek negde zanima, kada se pripremate za nastup, gde crpite inspiraciju? Da li su tu neke vaše lične životne situacije ili osluškujete šta pričaju vaši prijatelji, komši, šta se kome dešava? Pa nekako to može da se jednostavno i svakodnevno, ti možeš da ideš do prodavnice i jednostavno da uhvatiš neku dobru priču koju ćeš posle baciti na papir pa ćeš pokušati da upotrošiš. Ili odmah baciš to na papir? Pa ja imam to neki teze kao u telefon i onda kad ne budem lenj, onda kad dođem, kad sam kod kuće, onda polako krenem, pa da vidim gde će da ode, nekad to ode u dobrom smjeru, nekad vidim da je totalno promašeno, ali dobro dešava se, ali kažem i svakodnevno života, čak nešto, hvataš neka temu koja je bilo nekad dosta pre, nekad što je sada, nešto tek što će možda biti ili neće nikad biti, uopšte nije bitno, jer to... Znači, nekad i mašta radi samo. Nijemo pravo da hiperbolišemo. I to mora da sam dolazak u tog smeha, kako što uvek kažem, to je nekad ironija, nekad sarkazam, nekad sama istina. I to je onako... A čini mi se negdje, eto, doduše, jednom sam samo prisustvovala tvom nastupu, da ipak su tu neki muško-ženski odnosi, uvek najzanimljiviji. To je najpristupačniji ljudima, a jeste. Ljudi se tu najviše prepoznaju, verovatno. Tako je, mogu da se poistovete i svi su prošli bar nekad kroz te, nadam se, kroz te neke situacije. I onda mogu ih se poistovete, čim oni osete to nešto i u sebi, da su i oni to imali odmah i već mnogo im bliži. Da, lepo je kada naravno dobiješ aplauz, osmehe publike, vidiš da se lepo zabavljaju. Zbog toga i radiš. Ali čekaj, šta se dešava i možda ti se dešavalo, pretpostavljam u početku, više, kada nastane u publici tajac na neku tvoju formu? Dešava se, ali... Dešava se i dalje? Pa ne, mislim i dalje ne, stvarno baš davno, ali znaš kako to ide sa tom kilometražom, što se zove popularno. Sa stažom. Popularno. Da. Nije, generalno, uglavnom nije do publike. Uvijek kreneš od sebe. Da li si dobro upakovao foru, da li si dobro iznao foru, da li si dobro ispričao, da li si dobro uopšte poređao red reči u toj rečenici da bi ta fora trebala. Ima tu 1001 faktor, ali desi se, naravno, desi se nekad da i publika nas ne shvati foru. I onda...
Kažeš dalje, nema tu da ti staviš. Da li se dešava da, se, da imaš jedan plan, jednu priču koju se žele da ispričaš i onda umeđu vremenu kako izgovaraš te reči, shvatiš da treba nešto da promeniš i ti u samom momentu menjaš stvari? Desi se, pa nije. Generalno improvizacija je najmanji deo nastupa, jer makom to što se improvizuje već negde u glavi imaš otprilike neke osnovne tačke po kojima može. Ima, ne kažem da nema, imaš stvarno totalne one improvizacije, ali je mali procenat toga. Dobro, šta ćemo mi to čuti i koga se čuti narednog? Da, sad dosta pričao o tebi. Dosta o tebi, dala sam ti 5 minuta EPP-a. Tako je, dosta, maksimum moj. 6. i 7. oktobar, kao što si rekla, sala Bioskopa Cinema, prvi festival stand-up komedije u Zrenjaninu, nastupaju Neša Bridges, ajde, kad ga kažem kao i najzvučnije ime festivala i najpoznatije lice s ovog festivala. Odma tu je i... A ja moram da kažem da ga očekujemo i u studiju. Da, za 7 dana. Jest. 8. Da, tu je. Da. Tako nešto. Taman. Kad se bude snimalo, da. Dobro, eto kažem, Neša Bridges, svi znaju koja je i tu mislim nema neke potrebe pretjerano predstavljati. Srđan Olman, na primjer, koji je 4-5 puta nastupao u Zrenjaninu, isto mislim nema potrebe da ga predstavljam nešto dodatno, jer znaju ljudi koji je isto jedan od najboljih komičara. Ja ne volim da govorim ono reč region, ali ja to uvijek kažem kod nas, meni je to sve neko kod nas. To onda Dušan Varničić... Njega smo imali prijatelj isto i da upoznamo ovde. I on je gostovao ovde isto i nastupao u Zrenjaninu, sjajan lik. I mislim da on stvarno spada u te jedne od najtalentovanijih komičara na ovim prostorima. To mogu slobodno da kažem, baš je fascinantan. Tu ću biti ja i bit će kolega, ajde kažem, koji... Mi to uvek kažemo mlađi, odnosno nije to mlađi, nego koji ima manju minutažu teksta. Pa onda, eto, i on će nastupiti, Grujić Nebojša iz Loznice, Novog Sada, da kako se deklariš, sad to je već pitanje. I tako, eto. Znači, to vas je, petorica. Nas petorica, da, to nam je prva petorka za ovaj festival. S tim što smo podelili, mislim da neće biti uopšte, to je to kao možda bitno da se pomene, da neće uopšte biti pojedinačnih karata, pošto je potražnja stvarno velika i neki ljudi su stvarno shvatili zašto postoji ona rezervacija ili kupovina karte unapred, zato što je broj mesta ograničeno sali. I nema mogućnost negde da se dodaju ljudi. To je bitna stavka i... Dakle, koliko želite da posjeti festival, kupite karte za oba dana. Već je dosta veći broj, dosta velik broj karata je već otišao, tako da bez problema će to da bude okej. Ali kažem, ako neko stvarno ima želju, a nije razmišljao unapred, jednostavno ih požuri, da. 700 dinara košta karta. Odnosno dve? Ali je to karta za obe večere. Znači, nema pojedinačnih karata i kažem, mislim da neće ih ni biti uopšte. Mislim, objavit ćemo to negde na internetu, to pa će se videti i ispratiti, ali kažem, 700 dinara je obe večeri, petak. Ja ću tamo nešto malo da kažem. Onda, Neša Bridges, to vam je što se tiče petka. U subotu, Olman, Varničić, Grujić i ja. I to vam je, eto, otprilike u 8 sati dođete tamo, od 8 sati se otvaraju vrata, od 8:30 kreću nastupi, imate nekih sat i po smeha. Ali čekajte, gde je smeh, tu je i pivo, to nekako ide zajedno. E, to je bitna stavka, da. To je baš najsvežija informacija od juče prekliče. Da, Kraft pivara iz Novog Sada Zbir će se pojaviti na ovom festivalu, gde će promovisati neke od svojih proizvod, od svojih piva, kojima će oni reći nešto više, što na internet stranicama, što na Facebooku, što na nekim još portalima. Tako da je to super što su se i oni priključili u ovom jednom dešavanju i to je, mislim, eto tako, krenulo je onako malo to lepo da se širi. Dobro, za prvi put ovo, obično. Jeste, i da, i moram naravno da, to je ono, da se učepim svima. Pa to tako funkcioniše. Ajde, ok, prvenstveno, evo. Hvala vama, odnosno Radio Televiziji Santos, na pomoći u vezi sa realizacijom ovog festivala. Takođe, zahvalio bih se kompaniji Gomex, koji je kao generalni pokrovitelj ovog festivala. Ne smijem nikoga zaboraviti. Da, neko će me prozivati, moram. Zahvalio bih se List Zrenjanin, I Love Zrenjanin, pa ne znam, eto da, pivara Zbir. Nisi poneo papirić puškice. Tako je, da. Šta da ti radim sada? Zahvalio bi se najviše ovim ljudima koji će nastupiti, zahvalio bi se najviše toj publici koja će da dođe, da ispoštuje taj prvi festival stand-up komedije. Mislim da je to jer bez njih nema nikakvog efekta. Mi ćemo vama nakon toga da se zahvalimo, ali tebi će se šestoro ljudi upravo sada mnogo zahvaliti, s obzirom da si odlučio da podeliš 3 puta po 2. Jeste.
Dakle, karta ulaznice za ovaj festival. Tako. Dakle, troje najbržih koji se jave od i odgovore na pitanje u Antwerpenu kako se zove ono malo stablo na trećoj rasnici kod semafora. Dobijaju karte za festival stand-up komedije. Eto. Nije teško pitanje. Čuli ste, požurite. Nije teško pitanje. 02351033. Dakle, moćete povedete sebi dragu osobu, nekog prijatelja, momka, devojku, nije bitno. I da se lepo zabavite. Gde ćeš lepši vikend nego uz osobu? Pa da imaš vremena, ko ćeš izađeš posle? To ti je do 10 negde gotovo ti posle. Idealno. Hvala ti Srđane i vidimo se. Ništa, hvala vam, vidimo se. A ukoliko uskoro ove jesen ili možda narednog proleća planirate da zablistate u belom, da, znate na šta mislim, onda će vam sledeća priča biti više nego interesantna. Svaka od nas je bar jednom poželela da isproba venčanicu pre nego li stane na ludi kamen. I ove sudbonosne haljine menjale su se kroz vreme. Trendovi čine svoje. No ipak, vi uvek možete biti originalne i svoje. Bele, šampanj ili pak crvene, ljubičaste, stvar je ukusa. Ipak, možemo reći da je to jedina haljina koja nas toliko muči, uzevši obzir žensku neodlučnost kada je garderoba u pitanju. Sam taj čin venčanja nešto je za šta svaka od nas priželjkuje perfekciju. Šminka, frizura. U Kaštelu Ečka imali smo prilike da prisustvujemo čitavoj pripremi za ovaj čin. Nosiš jednu prelepu venčanicu. Da li si možda stala već na ludi kamen ili planiraš to, jer ovo samo nagoveštaj ili si ipak samo ulozi modela? Ne, ipak samo ulozi modela, još nisam ni dečka našla niti. Ovo i planiram uskoro, tako da je otrano samo ulozi modela. Kako si došla na ideju da se prijaviš da budeš model ovde? Šta te to negde privuklo da učestvuješ danas? Pa ja sam inače model. Tako da ovo mi je samo još jedno iskustvo i to veoma lepo i nosim lepe venčanice, tako da mislim da nikada, ovo mi je prvi put. Da. Sve mi sanjamo o tom nekom našem momentu da se pojavimo pred našim dragim ljudima za taj dan koji dođe, naravno taj divan dan, i da pokažemo da smo srećni samim tim i to njegovo delo i ta njena venčanica daju da to u potpunosti bude cjelina jednog savršenog dana i da samim tim tu ljubav što mi između sebe imamo i gostima i dragim ljudima koji dođu na venčanje nekako na neki način ukažemo. Dekoracija je neizostavna kako bi vaš čarobni dan bio savršen. Najpre da kažem da se bavimo proizvodnjom dekorativnih kutija od kartona i papira, ali ujedno dekorišemo i sale za lepe proslave kao što je na primjer venčanje, rođendan, prosidba, neka velika godišnjica braka. Koliki vam je izazov kada vam dođu mladenci i kažu mi možda želimo to i to, da li za vas ne postoji možda nemoguće i koliko vam negde vremena treba da ukrasite jednu čitavu salu za venčanje? Kada je dobra organizacija u pitanju, vremena ne treba puno, a mladenci dolaze sa idejama i željama i zaista se trudimo da im udovoljimo onako u svakom smislu. Koliko je to u našoj moći i ostvarivo. Možda bio negde najneobičniji zahtev od mladenaca. Da li ste imali takvih ili su više negde mladenci s ovih područja ipak privrženi negde standardnom tipu? Mladenci naši su jako kreativni i uglavnom su privrženi nekim standardnim tipovima, ali ima izuzetaka, nekih velikih zahteva, a nije bilo, ali sve to bude lepo. Tog dana sve mora blistati, a make-up je jedna od ključnih stvari za nas devojke. Modeli su se prepustili veštim rukama šminkerki koje su stavile tačku na i. Banatska ravnica ima svoje čari, a bajkoviti ambijent dvorca Kaštel upotpunio je ugođaj. Mladenci, to jest oni koji su se našli u toj ulozi, uživali su u vožnji kočijama. Devojke, ukoliko još uvek niste stale na ludi kamen, nadamo se da smo vam ovom pričom olakšali, to jest bar malo ubili tremu, kada je reč o pripremama. Dobar tim, osmeh i sjaj koji već imate. Dajte mašti na volju. Usudite se da ponesete najoriginalnije haljine, jer to je taj dan. Sve vam je dozvoljeno.